Uprava Cmeka je došla u obilazak radova na revitalizaciji blokova u privrednom društvu Teko Kostolac, koji su u završnoj fazi realizacije i čije se okončanje očekuje do 28. decembra, a možda i do 26. Posle obilaska radova na lokaciji, delegacije poslovodstva privrednog društva Termoelektrane Kostolac i Cmeka održali su radni sastanak u menzi elektrane Kostolac B. Prisutnima su se obratili generalni direktor privrednog društva Termoelektrane i Kopovi Kostolac, generalni direktor Cmeka, kao i njegov zamenik. Danas je ovako dan kada mi formalno imamo sastanak, kako reče gospođa Vank, kao konzorcijalni partneri na projektu koje radimo, ali je danas takođe i evo prva prilika da baš i u ovom skupu kažemo da je pre dva dana napravljen jedan veliki korak u razvoju naše kompanije, a to je potpisivanje ugovora o zajmu za izgradnju novog bloka B3. Taj ugovor podrazumeva da ćemo mi već od sledeće godine ući u poslove na izgradnju novog energetskog bloka, i to upravo sa kompanijom CMEK, čiji najviši predstavnici su danas ovde sa nama. I nije ništa neobično da evo ovom prilikom u ime privrednog društva, u svoje lično ime, u ime svojih saradnika, kako god, čini mi se i šire, izrazimo jedno značajno zadovoljstvo što je Kostolac nosilac ovakve jedne investicije koja, ponavljam, zadnjih 30 godina najverovatnije da je najveća pojedinačna investicija u Srbiji. Poštovani Dragan Jovanović, poštovani učesnici od EPSA i TEKO, poštovani generalni vodič gospodin Andor, poštovani dragi prijatelji iz Smeca, iz NEPS 2 i iz Jonsui, pozdravi svima, dobar dan. 今天第二次来到这个科特拉克这个现场，这个是刚好是时隔一年以后，这个到这现场。 Današnje posljeda je tačno posle godinu dana. 我还记得一年前我跟王洪总来的时候呢，当时的这个老锅炉还没有拆，这个当时呢这个项目呢面临的种种问题，这个推进这个起来受了很大的阻力。Mogu da se osjećam pre godinu dana kada ja i gospodin Van smo bili ovde, tada još nismo počeli ništa o vezi za habitacije prošle B1 i tada suočavali smo sa mnogim problemama. 那么在那次呢，也是跟伊万先生和他的团队呢，商讨了如何进一步做好这个项目，怎么推进。I tada mi smo razgovarali sa gospodinom Jovanović da nađemo rešenje kako idemo dalje. 那么今天呢，应该说通过一年的努力，那么现在呢，这个机组呢，这个临近这个发电的状态。 Od danas, posle godinu dana, imamo sve uslove da idemo u sinkronizaciju. 我也非常高兴，这也兑现了我对塞尔维亚总统以及当时时任第一副总理的乌奇先生的这个承诺。 Mogu da kažem, ja sam održio moju reč, kako bismo rekli gospodinu Vučiću, kada je bio prvi potpredsednik. 那么我想呢，项目能够这个到今天呢，第一个感谢TECO的这个各位官员和工程师们，在你们严把质量关口的同时呢，给予了3MEC 各方面的这个便利和支持。Danas svi učesnici su učesnici koji prisustvuju na ovom projektu i molim vas da dozvolite u ime konsorcijuma TECO i SMEC da vam izrazim moju zahvalnost.